ceo region se okupio na našoj okruglom stolu, kako funkcioniše radio u doba korone. Vidim da se svi jako hvalili taj okrugli sto. Jako mi je drago što su i Tamara Mikoš iz Mađarske i Tomislav Jakobović uveličali naše radio dane vrlo interesantnim predavanjima. Svi su oduševljeni ponovo Badom Stajkerom i njegovim optimizmom kojim on zaista zrači maksimalno i njegovim savetima kako preživeti na radiju u ovo doba korone. Drago mi je bilo što smo juče čuli Olivera Katića. Ono što je jako lepa stvar je da smo danas, znači od Rich Peklira, čuli o 100 godina komercijalnog radija i mislim da je to nešto što je onako obeležilo današnji dan. Vrlo zanimljiva priča Ive iz Holandije na temu kako raditi radio imidžing i jedna za mene baš posebno interesantna priča na okruglom stolu. Marko, hvala ti što si okupio baš onako prave ljude koji su mogli da kažu da se oni očigledno oslavljaju na radiju. Mislim da je to bio zaključak. Na nama je kako ćemo da pomognemo njima u svemu onome što treba i da napravimo zaista jednu divnu priču koju možda imamo već i sada, a možda i još možemo malo da je popravimo. Pozdravljamo ovog puta i one koji su otvorili radio dana. Hvala im na tome i Slavici Trifunović, pomoćniku ministra za informisanje i medije, i Milanu Todoroviću, generalnom sekretaru REM-a. Zahvaljujem se također posebno svim onima koji su iz regiona došli na naš okrugli sto i govorili o tome kako preživljavaju koronu. Posebno se zahvaljujem Miladinu Kovačeviću koji nam je dao jedan onako presek trenutne situacije kada je u pitanju privreda i kada je u pitanju stanje, kada je u pitanju korone. Ja. Hvala umetnicima, Boemi su nas preneli zaista u one večernje trenutke naših radio dana, naši osvajači takođe, imali smo prilike da čujemo i Nevenu Božović i hvala joj i na intervjuu i na ovoj lepoj pesmi kojom je zatvorila naše 20. jubilarne radio dane. Dragi prijatelji, ja ću vas sada pozdraviti sve, poželjeti da se vidimo na proleće, ali zaista vidimo i zagrlimo u Moni. Ja u to čvrsto verujem, sigurna sam i vi. Imaćemo prilike da na Zoomu napravimo još dosta predavanja i svega što se budemo dogovorili. Svima vama koji ste mnogo pomogli i evo, hvala, vidim trenutnu sliku Neveninu, Marku Spaleviću, svima onima koji su bili moderatori, koji su učestvovali u diskusijama. Hvala svima, ovim su 20. jubilarni radio dani završeni, a slavit ćemo kad se vidimo i kad se zagrlimo i poljubimo. Doviđenja i hvala vam svima.